U Krčedinu, na mestu gde padine Fruške gore postaju pitome i blage, na njenom najistočnijem delu, sasvim uz Dunav, nalaze se vinogradi vinarije Erdevik. Na ovom delu Fruške gore vinogradi postoje milenijumima, čak i pre Rimljana. Kelti su ovde gajili grožđe. Početkom nove ere vinogradarstvo doživljava ekspansiju, a antičkim vinogradarima fruškogorske pozicije uz Dunav bile su omiljene. Kao izuzetno značajno područje, Krčedin je tokom burne istorije bio mesto trgovine, vojnih utvrda i administracije raznih naroda i osvajača koji su prolazili ovim prostorima. Svako od njih ostavio je svoj pečat u nasleđu i tradiciji ovog kraja, ali ono što se kroz vekove nije menjalo, to su nepregledni vinogradi. Stigli smo u vinariju Erdevik. Eto, koliko ste nas redovno pratili, preko cele zime smo najviše vremena provodili u samoj vinariji i proizvodnji. Eto, kako je došlo lepše vreme, logično je da se uputimo u vinograd koji je možda i najlepši što se tiče posete do svih gledaoca. Ovo je zaista izvanredna lokacija. Nalazimo se nedaleko od Dunava, tako da i sama ova refleksija dosta dobro utiče na vinograde, ali ajde da ja ne dužim previše, Ivane, reci ti bolje nama gde se mi trenutno nalazimo i koliko imate hektara pod zasadom. Ovo je znači Krčedin kao mesto, sam položaj je Breskvik. U suštini ovde celo imanje pokriva 52 hektara, s tim što je pod zasadima vinove loze 42. Sauvignon Blanc, Chardonnay, Merlot, Shiraz i Cabernet Sauvignon. Asortiment se definitivno neće širiti. Kvalitet i glavna prednost ovog vinograda jeste da je pozicioniran tako da u principu imamo 3 mikroklimata. Jedan je ovaj gde stojimo, koji je sa pogledom na Dunav i tu su nam uglavnom pozicionirane bele sorte, Chardonnay i Sauvignon. Gore u pravcu brega imamo plato koji je pod Merlotom. On je osunčan ceo dan i bukvalno opet zasebna klima na tom položaju. I posle toga imamo deo koji ide ka ravnici, tamo nam je Shiraz, Merlot i Cabernet i tamo dobijamo sa opet jedne mikroklime na vrhu brega. Cabernet i Merlot daju izvanredne rezultate. Pažljivo birana pozicija za vinograde. Breskvik se pokazao idealnim jer se na njemu ukrštaju najbolji klimatski i zemljišni uticaji koje nudi Fruška gora. Vinograde preko dana greju 2 sunca, ono nebesko i ono koje se odbija od dunavsko vodeno ogledalo, pomažući našem grožđu da sazri na pravi način, postajući slatko, sočno i jedro. Tokom letnjih i jesenjih noći sa zapada niz šumovite obronke Fruške gore spušta se hladan vazduh, čuvajući kiseline i voćnu svežinu u grožđu, što vina čini savršeno balansiranim. Ovo mesto gde se sada nalazimo, to je deo vinograda koji mi nazivamo breg i iz njega dobijamo najbolje rezultate za Cabernet. Specifičnost, ovo je ono o čemu sam govorio malo pre, da je ovo druga pozicija od 3 koje sam pominjao. Dakle, ova je okrenuta apsolutno ka ravnici, ona tamo prethodna je bila ka Dunavu i to nam daje mogućnost da u vinima dobijemo veliku raznolikost, odnosno kompleksnost. Tlo je ovde slojevito, prepuno minerala, što vinima daje čvrstinu i kompleksnost. U najdubljem sloju, do kog doseže korenje loze, nalazi se kamenita podloga prepuna fosilizovanih ostataka školjki i korala. I reci mi samo za sam kraj, Ivane, kako ste zadovoljni sa ovom godinom? Eto, sada je već neki maj mesec, da li vam vreme ide na ruku? Pa, što se tiče vinograda, zadovoljni smo, stižemo sve da obavimo same pripreme. Dosta je uloženo u zanavljanje vinograda, promenili smo, ja mislim, 90% stubova, žica i tako dalje. Ključ nam je taj rad u vinogradu. Vidjet ćemo kako će nas vreme poslužiti za ovu godinu, ali se nadam definitivno jako dobrim vinima.